Dobar dan, poštovani gledaoci. Dobrodošli na Informer televiziju. Dobrodošli u još jedan Megdan. Krećemo za koji sekund. Danas sa mnom u studiju dve dame. Ja mnogo volim kada je jedna smeđa, da ne kažem crna, a druga plava. Meni se dopada kada su u samom startu duelisti već toliko različiti. Sa nama je danas advokat Kristina Pavlović i naša koleginica Zvezdana Jevtić, koja radi na političkoj rubrici. Tema vrlo interesantna. Raspravljaće njih dve, odnosno mi ćemo ovako da napravimo jednu kreativnu raspravu na temu veronauka i građansko vaspitanje. Dva predmeta u školama. Kada god krene neka, odnosno sa svakim početkom nove školske godine, čini se da se ova tema nekako vrati na dnevni red raspravljanja. I onda stalno nešto pišemo, ispitujemo se, preispitujemo se da li deca treba da idu na veronauku ili da pohađaju građansko vaspitanje i da li uopšte ova dva predmeta treba da budu u osnovnim školama. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Puno hvala na pozivu. Ko će da uvede u ovu temu? Ajde, prvo je jedno opšte pitanje. Da li vam se čini da se previše prašine diže s vremena na vreme oko toga zašto u školama postoji veronauka? Da li je tačan naziv tog predmeta, da li nešto što je vera i nešto u što se veruje treba da ima i taj sufiks nauka, jer onda nema nauke. Ako je vera i ako postoji, onda šta je tu naučno? A s druge strane, da li decu treba da učimo i da ih upisujemo, zapravo da ih usmeravamo da idu na građansko vaspitanje ili veronauku? Pa evo, mogu ja da počnem. Prva, zaista se mnogo prašine diže. Gotovo svake godine je to slučaj. Kad god je početak školske godine, dolazi onako do rivalstva i kod roditelja i kod dece, da li da idu na veronauku ili na građansko vaspitanje. Mislim da je to zaista stvar izbora, ali ja iz mog, ajde kažemo, ugla uvek sam bila za veronauku. Ja sam inače u gimnaziji izabrala veronauku i bilo mi je jako, jako zanimljivo. Imali smo divnog veroučitelja koji nas je zaista onako učio pravim vrednostima. Učili smo istoriju, prosto o veri, o religiji i tako dalje. Od samog, ajde kažemo, početka nastanka sveta pa sve do danas. Tako da je meni zaista bilo jako zanimljivo, govorim što se tiče srednjih škola, odnosno gimnazije. E sad, to je sad promenjeno zbog toga što sada deca i u osnovnim školama uče, znači od prvog razreda osnovne škole, i tu dolazi do velikog rivaliteta zbog toga što smatram da nije nekako onako na roditeljima da oni biraju deci. Mislim da bi trebalo da nekako deca izaberu šta žele da pohađaju. Međutim, kada su deca mala, nekako sve više i više vidimo da roditelji biraju da li će dete da ide na građansko ili na veronauku, i onda se nekako ispostavi da imam dosta onako roditelja koje znam da su deca krenula na građansko i da su se prebacila na veronauku zato što im je bilo zanimljivije. Pogotovo, a ko ih prebaci? Mogu sami, znači da prosto izaberu nakon nekog vremena da li žele da prosto pohađaju veronauku. E sad, ono što je meni smetalo, pogotovo kada sam bila u gimnaziji, jeste to da mi svi koji smo išli na veronauku, mi smo imali časove veronauke uredno, znači od 45 minuta. Voleli smo da idemo na veronauku, a svi oni koji su bili na građanskom vaspitanju, oni su prosto bili na polju, to im je bio slobodan čas. Znači, apsolutno se nisu održavali ti časovi građanskog vaspitanja, i sad je sve više i više slučaj da je i u osnovnim školama tako. Znači, i bukvalno deca 4. i 5. razred osnovne škole budu na polju, igraju se, to im bude slobodan čas, a oni koji su na veronauci... Stavit ćemo tu tačku zarez da čujemo advokata. Dobar dan. Hvala na pozivu. Ja prvo moram da se osvrnem na ovo što je moja suparnica rekla.
Deca ne mogu da biraju sama. Znači, deca, pogotovo prvi do osmi razred, su pod roditeljskom pravom svojim roditeljima i vezani su odlukama svojih roditelja. Na početku školske godine, u prvom razredu, se roditelji izjašnjavaju da li deca idu na veronauku ili na građansko vaspitanje, aj tako da, na predmet koji se zove građansko. Postoji mogućnost, recimo, moje dete je bilo to, ja sam dete prijavila za građansko, ona je u toku školske godine poželjela da pređe na veronauku i ja sam se sa time saglasila. Lično smatram da građansko kao predmet mora da postoji, zato što se deca uče nekim opštim principima funkcionisanja, znači u društvu, kontaktima sa drugom decom, relacijama sa drugom decom, uče se svojim pravima, načinu zaštite svojih prava, na koji način se to radi. Samo ću vas kratko prekinuti. Kada kažete mora da postoji, mislite da bude obavezan ili da mora da postoji, pa makar i kao izborni? Znate kako, ja prvo ne smatram da mogu da se takmiče veronauka i građansko vaspitanje. Ni na koji način. Veronauka jeste ipak negde pokazatelj našeg verovanja. Da li verujemo u Boga i ne, a mi svi znamo da jedan deo društva se izjašnjava kao da nisu vernici ili ono što zovem ateisti. Ja sam lično vernik, moje dete je vernik, ona je očigledno posvećena ili je sama birala, ali ja sam nju prijavila za građansko vaspitanje. Zašto? Zato što nisam tela da joj namećem moj način razmišljanja u pogledu Boga i u pogledu vere. Tela sam da se sama odluči, ali sa druge strane smatram da građansko bi trebalo da se ipak uvede kao obavezan predmet, jer bez obzira što je prvenstveno obaveza roditelja da vaspitaju svoju decu i da ih uče nekim osnovnim funkcionisanjima u životu i društvu, mi svakog dana imamo primere, pa i kroz medije, kroz novine, primere radi velikog prisustva nasilja vršnjačkog, nasilja među decom. Sve su to neke teme koje veronauka i plan i program rada za građansku mora da obrađuje. E sad, činjenica jedno je šta predviđa program rada za građansko vaspitanje, a šta predviđa program rada za veronauku, a druga tema je na koji način te programe rada škole sprovode. Kod mene, konkretno, u mojoj školi, mogu čak i da spomenem moje odeljenje, najveći broj deca ide na veronauku. I zaista se dešava da ti časovi koji su predviđeni za građansko ili da se deca puste kući ili da provedu napolju, pošto ih ima samo dvoje, troje koji su prijavljeni. I jedno je šta program rada za taj predmet predviđa, a drugo je na koji način se to sprovodi. Građansko kao tako je potrebno, jer ono je prvo imalo potpuno drugi naziv, bio je vezan za demokratsko društvo, za funkcionisanje i tako dalje, pa je vremenom se to dobilo naziv koji sada taj predmet ima, ali je suština, znači komunikacija sa drugom decom, koja su dečija prava, na koji način je štite, kako traže pomoć ukoliko su im prava ugrožena, na koji način komuniciraju sa drugom decom, koji način komunikacije je zdrav i bezbedan, koji neki način građansko priprema za život. Tako je. I stvara jednu celovitu ličnost. Ja sam, kao što sam rekla, vernik, ali opet to negde treba pustiti i svakom pojedincu da odluči da li veruje ili ne. E sad je onaj moment kada roditelji prijavljuju decu. Ja dete, ako prijavim za versko, negde ga već upućujem, instruiram to da je on vernik, da treba da veruje i tako dalje. U uzrastu od 7 godina većina dece već zna otprilike šta je Bog, da li veruju, da li ne veruju i tako dalje, pogotovo ako su iz patrijarhalnih porodica. Da, to se donosi iz kuće. Tako je, tako je. Ne bih rekao iz patrijarhalne, možda iz tradicionalne ili porodice koja insistira na tradiciji. Tako je. A da vas pitam samo, može li ukoliko bi se u isto vreme išlo i na veronauku i na građansko, da li bi veronauka mogla u tom smislu da zbuni tu decu i da malo, pošto ste objasnili šta je plan i program, i sada ako bismo u isto vreme, jer i sami ste rekli da to nisu uporedive stvari, a mi smo ih stavili ili-ili. Čemu odluka da li ćeš na veronauku koja se tiče tradicije na neki način, koja se tiče vere, i sa druge strane građanskog vaspitanja koje treba da te na neki način
obrazuje za svakodnevicu, za svakodnevni život. I za učešće i za život u demokratskom društvu. Da, za učešće u društvu. Tako je. Pa ja, pazite, znate kako, nijedan obrazovni program nijedne države sveta nije savršen. Možda je to negde inicijalno pogrešno postavljeno. Kod nas se građansko vaspitanje i veronauka od školske godine, čini mi se, 2001. na 2002. uvodi. Ali je školska godina 2001. 2002. Mislim da je prvo krenulo sa srednjom školom, sa prvim razredom srednje škole, da bi od školske godine 2005. 2006. počelo od prvog razreda osnovne škole. E sad, verovatno tu postoji potreba da se neke stvari dorade, da se na drugi način pristupi tom pitanju da li građansko vaspitanje ili veronauka, ali ja lično smatram da svako od nas treba da zna kako se funkcioniše u jednom građanskom društvu, treba da zna koja su njegova prava, njegove slobode, koje su politička prava, slobode, da mi možemo obaveze. Da budemo... Tako je, i obaveze, da možemo da budemo i različiti, ali da imamo obavezu poštovanja prema nekom koji je različit od nas po svim, ajde tako kažemo, po svemu onome što nas čini jednim čovekom i što čini naš identitet, a svakako to ni na koji način ne ugrožava našu veru u Boga. Ne bi trebalo. Ne bi trebalo, a vera u Boga može da postoji i bez obrazovanja i bez školovanja. Da. A sa druge strane, mislim da je ovaj deo koji nosi sa sobom građansko vaspitanje... A građansko društvo ne može da postoji bez obrazovanja i bez nekih institucija i bez nekog ustrojstva. Zvezdana? Ja, evo, ako hoćem Usav da postavi pitanje... Ja zovem, ali možda me nisi čuo. Reci, možeš, naravno. Dobar dan. Kristina, pričamo o građanskom vaspitanju kao da je nešto što edukuje, a o veronauci govorimo kao, mislim, tako sam ja negde razumeo, kao da je nešto, kao da decu učimo nekim bajkama, a ne ponašanju i ne odrastanju i ne... kako ste rekli, baš za građansko, da će naučiti da ne treba da budu nasilni prema svojim kolegama, prema svojim drugarima. Ja bih volila da kažem da veronauka prosvećuje i isto uči osnovnim životnim vrednostima. Pre svega da je porodica bitna, onda mi znamo što su Božije zapovesti, koje su naravno osnov svakog funkcionisanja, pa samim tim i osnov demokratskog društva. Ali građansko vaspitanje... onako to pojašnjava, ali u smislu, eto, recimo čak i zakon, pošto sam ja advokat, recimo čak i u smislu zakonskih propisa. Naravno, to se sve prilagođava uzrastu dece i ne učimo ih šta propisuje Ustav, ne učimo ih šta propisuje krivični zakon o zabrani nasilja ili tako dalje, ali se to sve prilagođava i spušta na jedan nivo koji je prihvatljiv deci. Naravno da je veronauka sve to uči decu, ali u jednoj drugoj formi koja isto pod određenim uslovima može biti interesantnija i približnija deci. Ali opet kažem, kod veronauke vi prosto imate ljude, verovatno i na ovoj vašoj televiziji, koji se izjašnjavaju kao ateisti. Razumete? I sad, onaj ko se... Jeste, ali sad, onaj ko se izjašnjava kao ateista, ok, za svoje dete ili za sebe će izabrati građansko vaspitanje. Međutim, zašto ne bi onaj koji je vernik otišao na građansko i isto naučio da ako ga neko vređa, omalovažava, da to predstavlja vršnjačko nasilje. Da ako ga neko proziva na društvenim grupama, da to predstavlja internet nasilje. Zašto ne bi i taj koji veruje Boga naučio na koji način može da se zaštiti, kome da se obrati, koje su procedure zaštite? Ja smatram da građansko ipak treba biti obavezno, a da versko treba, mora da postoji u školama, ali da idu deca koja se izjašnjavaju kao vernici, odnosno porodice koje su, tako kažemo, verujuće. Ja smatram da i veronauka treba da bude obavezan predmet i raduje me činjenica da najnovije istraživanje javnog mnjenja su pokazala da 2/3 dece u Srbiji idu na veronauku, što je onako dosta dobar podatak, zato što je u poslednjih 2 godine zaista imamo dosta polemike u društvu i jako mi je drago što smo ovu temu, prosto pričamo o ovoj temi, zato što malo na televizijama generalno se priča o veronauci i o građanskom vaspitanju. Tako da, kažem, nekako za mene mislim da bi to takođe trebalo da bude kao i građansko prosto obavezan predmet. Međutim, on sad ne samo da nije obavezan predmet, nego predstavlja samo izborni
program, znači, ali opet i baš zbog toga je važna činjenica to da deca i dalje... Da je interesovanje veliko. Tako je, da je interesovanje veliko i da nekako roditelji se tu sad nekako više povlače ranije godina. Evo, recimo, ja kad sam bila srednja škola i tako dalje, su roditelji se nekako mešali u izbor dece, da li će da se opredele za građansku ili za veronauku, ali sada sve više i više roditelji nekako prepuštaju to deci da izaberu i, eto, kažem, 60% deca u Srbiji i pored toga što se nekako u društvu polemiše čak i da se potpuno ukine veronauka, znači čak i da ne postoji, evo, baš sam sad gledala, pre dve godine su dosta emisija bila na tu temu da veronauku uopšte ni ne treba ni da postoji, ni da se priča o veronauci i da nekako veronauka treba da bude što dalje od škole, što moj stav nije takav, nekako treba deca da uče o prosto veri i ono što je bitno da se istakne je to da su građanska prosto zakoni se menjaju, ali verska načela uvek ostaju. I ono što je prosto bitno napomenuti jeste to da u osnovnim školama deca se nauče prosto tim nekim šta je Bog i tako dalje, nego dođu kod veroučitelja i kažu mu neki svoj problem koji imaju. I onda ga veroučitelj posavetuje kako bi trebalo nekako da reše taj problem na jedan lep i adekvatan način, miran način. A kada se dođe, recimo, u prvi, drugi razred, treći razred gimnazije ili srednje škole, onda tek onda uče o istoriji religije i u tako tim nekim ozbiljnim stvarima. Ja ne mogu da se složim. Izvinjavam se, čekaj. Samo imam jednu repliku, je tako kažem, mislim, veronauka ima svoj plan i program. Znači, i veronauku predaju, znači, veroučitelji, tako je, koji su isto, imaju adekvatnog obrazovanja. Znači, naravno da se neka načela koja nam propisuje Biblija ili već u kojoj veri se radi, pa njihova sveta knjiga, ne menjaju ona osnovna, ali se menjaju, znači, i u toj oblasti tumačenje i pogledi na određene pojave. Pa mi imamo, recimo, i Srpska pravoslavna crkva je kroz vreme, znači, davala neke svoje predloge, mišljenja, pa naravno onda sticaj okolnosti društvene pojave pokažu da možda to mišljenje ili preporuka nije bila najbolja, pa se saglašavaju. To je sve potpuno normalno i potpuno opravdano. Ali, kažem, zakoni se menjaju, da, ali opet, znači, zašto je problem da veronauka bude obavezan predmet? Ovo što je moja suparnica u ovoj emisiji predložila, zato što ne možete nekoga da... Vera je stvar ličnog osjećanja. Mi zaista nemamo neke naučne dokaze i to je već posebna dilema i posebna rasprava. A opet i kako oceniti znanje o veri? Da li ima ili nema naučnih dokaza da Bog postoji, to je jedno. Znači, to je vera. Ne možete vi nekoga prisiliti na neki predmet gde će on da uči o postojanju Boga, a nema lično osjećanje o tome. Sa druge strane, ovi svi ostali predmeti su negde bazirani na nekim činjenicama. Naravno, činjenice su podložne različitim tumačenjima, pa zato imamo recimo i stalno tu dilemu vezanu za predmet istorije, gde u zavisnosti od toga koji istoriju tumači, činjenice se tumači, dobijamo drugačije ishode. Postoji mnogo oni koji kažu da je istorija trač nauka. Pa dobro, ali to je upravo osnovni problem zašto ja smatram da veronauka ne treba da bude obavezan predmet. Jer ima ljudi koji prosto ne veruju i to je njihovo pravo. Evo, imam jedno pitanje za vas. Zbog čega sve više i više roditelja i u osnovnim i srednjim školama se žale da ne znaju šta je to nešto što se uči na građanskom. Zato što deca kada dođu kući ne znaju šta su to naučili na građanskom. Prosto im je nekako apstraktno šta je, mislim, prosto šta su prava, okej, šta su obaveze. Mislim da su deci u osnovnoj školi nametnuto tako nekako težak predmet je po meni, zato što dete u osnovnoj školi, pogotovo u prvi, drugi razred osnovne škole, ne zna recimo šta je pravo, šta je obaveze. Onda sve više i više roditelja se žale šta je to ono što deca uče na građanskom. A recimo na veronauci uče... Imam pitanje. Šta je za veroučitelja zadatak? Da decu nauči da budu vernici ili da ih uči o veri pa da sami odluče? Ovo drugo. Ovo drugo. Znači ovo drugo da prosto... Da ih uči o veri. Da, i da oni sami onda prosto vide na kraju da oni sami odluče. Da li im se to dopada ili im se ne dopada. I to je malo... Uče ih običajima. Uče ih običajima, što je isto nužno. Ali ja bih samo odgovorila na pitanje. Zašto su roditelji zbunjeni? To je ono što sam ja rekla u ranijem delu razgovora našeg danas.
Jedno je obrazovni program i plan rada za predmet građansko vaspitanje. A drugo je na koji način onaj koji ko to predaje može da prenese deci i da li uopšte se vodi tim programom ili se to završava tako što oni nešto crtaju ili dobiju slobodno vreme taj čas. Ali uglavnom je to tako. A pritom, znači, mi za građansko vaspitanje nemamo poseban kadar u školama. To je obično učitelj koji je učitelj toj deci, a za veronauku imamo poseban kadar. Jer je prilično specifično. A ko bi trebalo da predaje građansko? Pa znate kako, mogu i učitelji koji su učitelji, da, ali, ako bi bio obavezan predmet, morali bi da budu posvećeni. Ako bi se formirao poseban predmet, onda bi Ministarstvo prosvete naravno odredilo koje su kvalifikacije za profesore koji će predavati taj predmet i sprovelo posebno ovo. Da, ja sam 82. godište, mi nismo imali, ja sam poslednja generacija Titovih pionira, mi smo samo maštali tek zapravo. Mi smo samo maštali o tome da postoji takvi predmeti, nismo ni znali. Zato ste i takve vreme, generacije. U gimnaziji smo imali ustav i pravo građana i to su uglavnom predavali ljudi koji su imali završen pravni fakultet. Mislim, eventualno profesori sociologije koji su, tako je bar bilo kod mene. Šta me zanima? Mene zanima kako, pošto sam stvarno došao skroz radoznao na ovu temu, mene zanima iz kakvih se udžbenika to uči. Je li ima građansko vaspitanje? Nema udžbenik. Nema ni veronauka. Veronauka ne, ali veroučitelji donesu Bibliju. Recimo, kada su deca nižih razreda, donesu ilustrovanu dečju Bibliju. Evo, ja sam donela ilustrovanu dečju Bibliju koju sam inače dobila. To mi je inače prva knjiga u životu koju sam ja dobila. Evo, ima i posveta. Zvezdanina prva knjiga, sad ne mogu da pročitam od koga je, i piše 10.9.1992. godine. Znači, ovo je moja prva knjiga koju sam ja dobila i ja sam je čitala kad sam bila mala i prosto meni roditelji nisu nametali, moram da kažem, sve to. Ja sam, prosto nekako mi je to bilo zanimljivo. Zanimljivo mi je bilo da gledam prvo slike. Pa onda sam, kada sam naučila da čitam, nekako onako istraživala i to mi je bilo mnogo zanimljivo. I kada smo mi bili mali, složite se, bili su oni lepi filmovi, crtači, kada je svaki put kad je bio Božić, Badnji dan i tako dalje. I to sada u manjoj meri ima na televizijama. Mislim da bi to trebalo više da bude, da se prosto deca edukuju, da bude više toga. Ali kažem, ni veronauka nema neki udžbenik, prosto nema udžbenik, nego ima Bibliju u nižim razredima donese se ilustrovana dečija Biblija i onda veroučitelj nekako onako korak po korak njima slikovito objašnjava onako da deca imaju kao da su u nekom filmu i onda prosto nekako im na lep način objašnjava sve to, a onda naravno kada je gimnazija u pitanju ili srednja škola, onda je to podignuto na viši nivo, znači uči se istorije religije, generalno znači o Isusu, tako malo onako ozbiljnije učenje, ali uvek kroz istoriju. Tako je, kroz istoriju. Aha, ja sam htjela kažem, pošto ste svi ovdje u studiju očigledno značajno mlađi od mene. Znači, ja sam u vreme kad sam ja rođena i kad sam išla u osnovnu školu, ja sam bila Tito pionir. Vi ste i marksizam imali, je li tako, u to vreme? Pa sad, s toga se već ne sećam, ali bila sam ja Tito pionir i nije bilo toliko vera, crkva i ostalo. Međutim, već kroz moje odrastanje, kroz kasnije razrede osnovne škole, već je tu počelo da se priča o crkvi. A inače, znamo kakav je da kažemo, istorija Srpske pravoslavne crkve, znači u Srbiji i ranije Jugoslaviji, koji su tu bili problemi, sa čime je sve morala vera naša pravoslavna da se izbori da bi opstala. Ali već kroz kasnije razrede u osnovnoj školi, znači, počinje da se priča i dolazi do ponovnog buđenja, ajde tako kažemo, vere i odlazaka masovnijih u crkvu i priče da se slavi slava i tako dalje i tako dalje. Ali opet nekako ja smatram da upravo i građansko vaspitanje, kada se ono predaje na pravi način, upravo podržava to da ti budeš, ako želiš, budi vernik. Ako ne želiš, to je tvoje pravo. Znači, građansko ko tako ne bi smelo da bude isključivo. Znači, ono podučava i uči decu različitost i razmišljanja, i identiteta ličnosti i ne isključuje ništa.
U tom smislu... Hoćete da kažete da veronauka nešto isključuje? Pa ja ne, pa da, znate kako, ne bi žela budem tako ovaj stroga pa da kažem da isključuje, ali samim tim, znači vera je, svaka vera je prilično strikta u svojim načelima, u tome što je dozvoljeno, što nije dozvoljeno, što je prihvaćeno, što nije prihvaćeno. Pa samim tim imamo kroz vreme da se u nekom momentu različite veroispovesti izjašnjavaju, odnosno neke društvene pojave. Kao što su istopolni brakovi, kao što su usvajanje dece, kao što su abortus i tako dalje. Građansko daje širinu, budi ono što jesi, ali budi u skladu sa zakonom. Olga ima pitanje. Pa ja imam jedno pitanje. Sad predstavili ste super i Zvezdana je predstavila super veronauku, vi ste predstavili super građansko, ali ja imam jedno onako bitno pitanje. S tim da živimo u nekom vremenu gde je zastupljenost nasilja, netolerancije jako na visokom nivou, šta mislite jedna i druga? Koje je važnije, da kažem, šta ima prednost u tome da nauči jedno dete da sutra bude i tolerantno i da ne bude nasilno, kada jedno i drugo propagiraju na neki način to da ne bude nasilje, da budu tolerantni i ostalo, ali šta, da kažem, je teže, šta ima veću težinu? Da li da budemo tolerantni u društvu ili da budemo verujući pa kao zbog vere neće? E, ovako, imam, ako bi dozvoljavate, odgovorila prvo na to pitanje. Ja smatram da u vezi ovog pitanja bitno je građansko vaspitanje i vera. Ali šta će više dete naterati da se ponaša kako treba je pitanje da li strah od sankcije, u smislu zakonske sankcije, sankcije u društvu ili strah od Boga. Ali ja smatram da je jedno i drugo potrebno da bi jedno dete bilo kompletna ličnost i jedna ličnost koja je korisna u društvu i koja je dobra i samoj sebi. A kućno vaspitanje gde je u celoj toj priči? U kući. U kući. Čekaj, koliko dobro, zauzima... Dobro, ovo dobacivanje iz publike je bilo korisno. Da, kućno vaspitanje, roditelji imaju tu odgovornost da vaspitaju svoju decu. Međutim, nažalost, mi imamo puno slučajeva gde su roditelji, i čak i da su najbolje što su znali pokušavali, nisu uspeli u toj svojoj obavezi da vaspitaju decu i onda to vaspitanje, odnosno nevaspitanje, koriguje društvo. Mislim da... Zvezdana da odgovori na Olgino pitanje. Da, na Olgino pitanje. Mislim da veronauka apsolutno uči decu više toleranciji i miru nego građansko vaspitanje, baš zbog toga što kad su veroučitelji u pitanju i u osnovnoj i u srednjoj školi, nekako deca imaju autoritet i nekako gledaju na veroučitelja ne samo kao autoritetnu ličnost, nego nekog miroljubivog, ajde kažemo, čoveka ili ženu koji će ih naučiti baš ono što sam na početku rekla, kad god imaju neki problem, znam dosta primera, oni se obraćaju veroučitelju i veroučitelj ih nekako onako smiri, kažem, kroz neke primere kako treba da se ponašaju, a baš kod građanskog vaspitanja je problem u tome što se deca puštaju napolje. Ti nastavnici koji predaju građansko vaspitanje nemaju autoritet da decu čak zadrže na času da budu tamo, znači da prosto i nauči i ta prava i obaveze i sve što se uči na tom građanskom, nego ih puste napolje, crtaju i tako dalje. To je odluka, to nije roditelj. Učitelj ima autoritet da dete ostane na času. Ukoliko izađe na časa bez dozvole, postoji sankcija. Ali mogu ja da postavim jedno pitanje? Postavit ćete samo kada napravimo prvi presek. Ali vezano je za temu, molim vas, recimo da moju sagovornicu postavim pitanje. Gde je to dete koje je išlo na versko? Dobre. Kada poraste i u saobraćaju dođe u neki sukob. Dođe u sukob u komšiluku. Šta će njega zaustaviti da bude nenasilno? Vera u Boga ili strah od krivične sankcije? Pa strah od krivične sankcije, ali... Sad glasanje. Sad imamo presek. Prvi presek. Zapamti gde si stao. I ja ću da vratim Zvezdanu. Da. Ajmo. Da vidimo. Samo okrenite ovako prema meni da mogu da vidim. 1, 2, 3, 4. A, nerešeno. Nerešeno. Pa to je i najbolji rezultat. Kristina, 4. Zvezdana. Zvezdana. 4 u prvom preseku. Obrazloži. Slažem se, apsolutno. Znači,
sa tim što ste me pitali. Rekla si krivi sankcija zakonska. Sankcija, tako je, da, ali kažem nekako baš zbog toga što deca i u osnovnim i u srednjim školama, jako imam puno primere, evo roditelji, prosto imam dosta prijatelja, roditelja i tako dalje, oni se zaista žale da kada dete ima neki problem, znači taj nastavnik koji predaje građansko vaspitanje nikada ne pomogne niti adekvatno, prosto... Ali on je nastavnik, on uči, da. Nije psiholog. Ali nema obavezu i obrazovni program ne predviđa razgovor na taj način profesora određenog predmeta sa detetom. Postoji stručna pomoć u svakoj školi, pedagog, psiholog i od onih strašnih događaja od pre godinu dana Ministarstvo prosvete je naložio da se psihološki rad sa decom po školama pojača. Ja vas razumem, ali mi sad pričamo o obrazovnom programu. Ne o tome da li su veroučitelji bolji nastavnici i nastavnički kadar od ostalih profesora. Da, to je potpuno druga tema. Mi pričamo o onome što nastavni program veronauka i ono što nastavni program građansko nudi i obavezuje školu. Recimo, deca... Pitanje. Nije pitanje. Konstatacija? Konstatacija. Ajde. U stvari, hoću da odgovorim na Kristinino pitanje da li će dete pre da se plaši Božjih sankcija ili Božjih zakonskih sankcija. Ali ne dete, ne samo dete, nego i čovek. Odrasao čovek, tako je, tako je. Evo, recimo, ako je dete vaspitano u okvirima da će sutra odgovarati i snositi posledice za neki prekršaj, pa šta deca najviše vole da rade? Da krše pravila. Je li tako? Pa dobro, sad kako koje. Ok, naravno, zavisi od karaktera. Ali ako decu učimo i to im na način na koji treba kroz veronauku pokazujemo i dokazujemo svojim primjerima kako treba, mislim da će veći učinak imati ukoliko uče tuđim primjerima, nego da ih uslovljavamo da li će biti kažnjeni ili ne. Jer evo, lično za mene sad, na mene kazna ne utiče. Ali ja da vam kažem ovako kao advokat. Ima nešto u pravu što znači da nepoznavanje prava škodi. Znači, nepoznavanje prava škodi. Veoma često i mlađa deca, naravno, i stariji ljudi dolaze u neki pravni problem zato što nisu znali da je njihova radnja zabranjena. Nisu sve radnje tako onako ekstremne, pa da nam je odmah svima jasno da to može ili ne može. Takođe, nekad imamo neka prava, znači, ajde ne pričamo samo o ružnim stvarima i ružnim radnjama, da pričamo o pravima. Nekad imamo neka prava i nešto smo mogli, ne znamo. Znači, to svakog dana... Ali čemu nam onda služe u srednjoj školi ustav, sociologija, u osnovnoj školi učitelji baš treba da od prvog do četvrtog razreda najviše... Ali nemaju sve škole ustav i sociologiju. Znate, sve zavisi koja škola ste, da li ste neka strukovna, srednja, gimnazija i tako dalje. Zvezdana je nekoliko puta rekla, i to mi je baš ovako ostalo upečatljivo, delimično ste zagrebali taj odgovor, ali me zanima šta mislite o tome. Kaže da se deca savetuju sa veroučiteljem, da veroučitelju predstavljaju svoje probleme, onda vide kako da ih reši. Kako to komentariš? Ja smatram da taj veroučitelj dobro radi svoj posao, jer negde crkva je uvek utočište. Ono utočište duše, utočište u teškim momentima. Ja sam odmah rekla da sam vernik. Isto sam tako na početku ove emisije rekla da sam ja dete prijavila na građansko, upravo da bi mu dala slobodu da se ono samo predeli. Ona je veoma brzo prešla na veronauku. Naravno, prešla je zato što njeno odeljenje gotovo celo je na veronauci, pa i zbog drugara, ali stvarno voli. Voli svoju veroučiteljku, voli odlazak u crkvu, iako mi to inače radimo u našoj porodici. Ali to je dobro kada neko ima potrebu da se nekome poveri i sa nekim da porazgovara. To znači da je taj dobar predavač, da ga je dete osetilo na jednom potpuno drugom nivou, a ne samo na nivou onoga što prosto kadra školskog, nego potpuno kao nekog od poverenja, a generalno po meni ja crkvu doživljavam i na jedan način kao utočište u teškim momentima i to je jedan lep primer kako ako deca i učenici imaju takvo poverenje u svog veroučitelja. Zina? Dobar dan. Ja sam pažljivo slušala šta ste jedna i druga govorila, odnosno šta govorite. I shvatila sam da je Kristina, jel tako? Tako je. Svoju ćerku zapravo primarno upisala na građansko pravo. Tako je. Da se ona svojevoljno prebacila na veronauku. Verovatno je to smatrala interesantnijim, bližim,
A s obzirom na to da ste vi vernik, pretpostavljam da ste vi učili tako nekim stvarima još od malih nogu, jel? Tako da je sa nekim predznanjem krenula u tu priču i prosto shvatila da je njoj to interesantnije. Ja zapravo hoću Zvezdanu da pitam. Ako uzmem u obzir da svaki vernik sasvim sigurno od najranijeg detinjstva svoje dete uči ili svoju decu takvim stvarima. Ja polazim od sebe, mene mama vodila u crkvu još od malih nogu, bila sam prilično mala kad sam otišla na prvu liturgiju i tako dalje. Da li onda misliš da to može i bez toga da je obavezno u školama? Odnosno, zašto bi to moralo da bude obavezno u školama? Druga stvar je, recimo, koja mene buni u toj priči, kao što sam malo pre rekla, ja sam prilično bila mala kada me mama odvela na moju prvu liturgiju i meni to se bilo prelepo i meni se to mnogo dopadalo, mnogo ljudi, sve to nešto svečano, ali ja pojma nisam imala šta je to. Znači, ona meni jeste se to objašnjavala, ali daleko od toga da je meni to bilo jasno. Ja sam zapravo čak na vratima crkve pročitala Božićna lutrija umjesto liturgija. I treća stvar... Izvini, ali sad sam ja zaboravila. Da. Evo ja prvo, ajde da ne zaboravim, ja sam sad zaboravila drugo što si mi pitala, ali ajde da se vratimo na ovo prvo pitanje zašto bi trebalo da bude obavezno. Zbog toga što dosta ljudi i dosta dece... Izvini, molim te, Zvezdana, treća stvar je... Ti ćeš mi posjetiti. Znači... Hoću, molim te, izvini. I treća stvar je šta se desi ako se uvede obavezno veronauka u škole, a u odeljenju imate dete druge veroispovesti. Mhm. I na veronauci učiš i... Može veronauci. Evo, ajde od trećeg. Ajmo od trećeg. Ajde, da, od trećeg. To je jako, evo, to je interesantno vrlo. Ne, vrlo... Što bi ti odgovorio na pitanje? Upućeno je gošćama. Ne, vrlo interesantno je zato što zaista veronauka je zaista onako širok pojam. I generalno veroučitelji ne prisiljavaju decu da budu prosto da li su pravoslavne vere, katoličke i tako dalje. Vi možete da idete na veronauku ovde kod nas, kažem. Znači, da li ste pravoslavne, da li ste muslimanske, da li ste katoličke. Znači, to oni ne uslovljavaju. Što se tiče Srbije, samo bih dodao, znači, ti imaš ovako za decu koje su islamske veroispovesti, ima veronauka i gde dolaze iz islamske zajednice. Znači, za svaku religiju postoje posebni veroučitelj. Ola je u obavezi da obezbedi veroučitelj. Ministarstvo prosvete to poštuje. Da, a mislim da bi veronauka trebala da bude obavezan predmet u školi baš zbog toga što veroučitelji ne govore da deca treba da veruju, nego ih uče, znači oni ih na veronauci uče i kroz ta učenja oni imaju slobodu izbora da izaberu nakon nekog vremena. Možda ja mnogo maštam, ali evo sad da kažem nešto i evo i da publika da neki svoj pogled. Pa ako je škola u obavezi da... obezbedi veroučitelja za svaku religiju. Je li oni odvojeno idu na svoje časove ili idu zajedno? A zašto ne bi išli zajedno? Vidiš, na primjer. Bilo bi vrlo interesantno da... Da jedni uče o drugoj veri. Da, ali postoje drugi predmeti koji nas uče. Znači, recimo, istorija čini mi se da uči o svim verama. I onda učimo neke osnovne postulate, nastanak vere i tako dalje. A zašto ovde... Da se upoznaju sa običajima druge vere. Naravno, zašto se ja kao Srbin ne bi, odnosno Srbin pravoslavac, ne bi upoznao sa, ne znam, mojim drugom katolikom, odnosno sa mojim drugom... Ali znaš šta, ovo je dobro pitanje za Zvezdanu, to sam i ja htjela da pitam. Ali ja sam to negde rekla da početku. Znači, to su ti obrazovni programi za koji možda nisu savršeni. Možda kroz vreme traže neko savršavanje, prilagođavanje i izmenu, ali za sad je to tako predviđeno. A drugo, nekad neki pripadnici našeg društva mogu da osete da to slušanje i učenje o tuđoj veri opet je određeni pritisak na njega. Isto kao oni koji se izjašnjavaju kao ateisti, odlazak na versku nastavu bi za njega bio pritisak. Jer on sluša o nečemu gde je osnov vera, a on ne veruje. Da li si primetila nešto kod svojih, odnosno da li ste primetile obe kod svoje dece nešto da se promenilo
od kako idu na... Pa evo, moje dete je još jako malo, ali evo, zaista bi se složila i sa publikom, i generalno evo sa mojom sagovornicom, sve kreće od kuće i zaista deca ako uče i na primeru svojih roditelja kako se ponašaju i da li idu u crkvu i tako dalje, oni će nekako i sami zabrati da li će prosto biti njihov poziv veronauka ili građansko vaspitanje, ali mislim još jedan razlog zbog čega bi veronauka trebala da bude obavezan predmet u školi, zato što dosta dece ne zna ni o 10 Božjih zapovesti, ne zna, znači, te običaje naše, a mi smo tako podneblje. I znači, taman, mi smo Balkan... Izvini, taman da kažeš da li dete od koliko godina može da razume šta su zapravo Božje zapovesti? Ne, kada su, znači, kada, evo, baš zbog toga hoću da kažem, znači, kada je dete osnovna škola, veroučitelji sa njima rade nekako onako slikovito, znači, ne uči ih onako kako je u srednjim školama istorijski, ajde kažemo, dogma i tako dalje, onako teške neke stvari, nego sa decom onako baš uče slikovito i uče na primerima. Znači, ako recimo dete napravi nešto... Kako? Odlaze u crkvu. Odlaze u crkvu, da. Znači, gledaju prosto onih onako... Znači, kod veronauke, ako možemo da primetimo... Ima van školskih aktivnosti. Ima van školskih aktivnosti, ima nešto što bi možda mogli da nazovemo praktična nastava. Puno primjera. Šta se dešava kada je građansko vaspitanje? Nema. Građansko nema. Nema. Uglavnom, bar ja ne znam. Evo, iskreno. A što se tiče ovih 10 Božjih zapovesti, pa oni su negde osnov funkcionisanja i osnovne vrednosti. Ne ubi, ne kradi, poštuj roditelja, ne laži. To svako. Znači, čak i oni ko nije vernik, ja mogu slobodno kažem u obavezi da svoje dete nauči od rođenja. Tako da, sa te strane, što se tiče, a inače što se tiče veronauke, ona je njima deca interesantnija. Na jedan slikovitiji, interesantniji način. Zato mislite da je popularnije? Pa, mislim da to ima određenog uticaja. A još jedna stvar, kad ste pitali, bilo je pitanje da li je dete, mislim, Zvezdanu ste pitali da li se kod njenog deteta nešto promenilo zato što ide na veronauku. Moje dete ide na veronauku i ono što sam ja primetila u nekim periodima prvog, drugog razreda jeste da je češće spominjala Božiju kaznu. Kad neko nešto greši, kad neko nešto laže, kad je bezo... Stići ćete Božja kazna. A meni je to bilo jako simpatično. I meni je to u redu. U tom smislu je bila promjena. E sad, da li je to tako kod sve dece? Moje dete je na taj način reagovalo i iskazivalo neke promjene u razmišljenjima, govorima, ponašanju. E sad, da li sva deca tako reaguju? Ne znam. Postoji li bojazan... Nisu sva deca dobri učenici. Pa kako nisu dobri učenici u drugim predmetima, neki nisu ni što se tiče veronauke. Postoji li bojazan da tako u tom, već od prvog razreda, učenje i kretanje na veronauku može od dece da stvori malo veće vernike, da malo Može da ih sačuva. Može da ih sačuva eventualno od nekih loših stvari, od droge, alkohola, od nasilja. A to na građanskom ne uče? Uče, ali na drugi način. Kako se to uči na građanskom? Pa isto se uči kao što sam već ranije pojasnila. Da to nije dozvoljeno ponašanje, da to nije prihvaćeno ponašanje, da koje posledice takvo ponašanje ima na ličnost čoveka i na društvo. Kako društvo reaguje prema ljudima koji su agresivni, nasilni, nevaspitani, koji su eventualno zavisnici. Na taj način se to uči na građanskom. Veronauka isto, mislim, kako da vam kažemo, to u suštini nema neke razlike. Samo razlika je u osnovu. Kod na veronauci je osnov Bog i Biblija u hrišćanskoj veri. Kod ostalih verskih zajednica to je usklađeno sa njihovim verovanjima. A u građanskom to su uglavnom kodeksi, zakoni, civilna pravila i slično. Opet imaš pitanje. Evo, sad mi je palo na pamet, ali ne znam da li je ikada razgovarano o tome da postoji predmet veronauka i građansko. Ne znam zašto već to odvajamo. Te dve stvari jako su slične, a deci možemo vrlo lako da objasnimo i kroz primer, kroz religiju, ali šta ih čeka i u negde realnom životu, u svakodnevnici. Ne znam zašto bi se ta dva predmeta razdvajala. Ja se slažem i to sam rekla na početku. Ja mislim da ta dva predmeta nisu rivali. Ali opet, pretpostavljam da je u nekom momentu to razdvojeno upravo zbog poštovanja onog dela dece i onog dela
građana i naše zemlje koji se deklarišu kao ateisti. Goco. Aha, dobro. Ali ako bismo drugačije koncipirali veronauku, ne kroz jednu religiju... Kao nauku o građanskim pravima i nauku o veri. Tako je. Tako je. Baš tako. Ništa, vi dajte predlog Ministarstvu prosvete da urede školski i obrazovni reformator, program. Reformator srpskog školstva i obrazovnog, srpskog obrazovnog sistema. Molim, Toniću. Da mi ture spomenik, kaže. Dobro, pazite malo. Ajde, završna reč. Dve škole u centru grada po njegovom imenu. Da. Hajdemo završnu reč. Da još jednom nekako podsjetimo i da poentirate zašto bi veronauka trebalo da bude obavezan predmet u školama? Evo, ja ću ponoviti to. Zaista veronauka treba da bude obavezan predmet u školama. Baš zbog toga, evo, ovo je novo što ću reći, jeste to da građansko se dosta kosi i dosta je slično sa predmetom društvo. Možete da se sa mnom složite, zato što dosta nekako, pogotovo u osnovnoj školi... Mislim, priroda i društvo. Da, ali onda se to posle odvaja na predmet društvo i dosta dece... Imam puno roditelja, znači školskog uzrasta, osnovne škole, koje mi kažu da građansko vaspitanje se apsolutno nekako kao da su slični, odnosno gotovo identični sa predmetom društva. To je zbog potrebe da se naša deca sa verom upoznaju. I onda, pošto ne možete da naterate ateiste da idu na veronauku, onda je verovatno moralo da se zadovolji i taj fond časova za onu decu koje nisu vernici ili iz nekog drugog razloga ne žele da idu na veronauku. I ono je ključno što ću reći zašto bi trebalo da bude veronauka obavezan predmet, zato što nekako veroučitelji uče decu, znači ne prisiljavaju ih na veru, znači ne prisiljavaju ih na Boga, nego ih učeći, znači onako na jedan miroljubiv način, kroz neko vreme ipak nauče da deca više veruju. Ja mislim da na veronauku ne ide niko ko ne veruje u Boga. Ne, nije tačno. Ima dosta dece koja ne veruju u Boga. Evo, recimo, kod mene slučaj bio u gimnaziji, bilo je nekoliko devojčica koje nisu verovali u Boga, a išle su na veronauku. A dobro, mi pričamo sada. Znači, sada kada je već neko vreme u našem obrazovnom sistemu i veronauka i građansko. Ja smatram da građansko treba da bude obavezno, zato što mi svi moramo da znamo kako se ponaša u demokratskom društvu, koja su nam prava, koje su nam obaveze i na koji način treba da štitimo svoja prava i da izvršavamo svoje obaveze. Hvala lepo. Bilo je meni bilo vrlo zanimljivo, vrlo edukativno, a da vidimo šta... Vidjet ćemo da li će nam trebati obrazloženje glasa. Ajde, dignite ka meni. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest. Za? Šest za Kristinu. Zvezdana. Zvezdana dva. Eto, Kristina, od nekog nerešenog momenta gde je bilo na poluvremenu 4-4, pobedu u ovoj emisiji je odnela Kristina Pavlović, advokat, sa 6 glasova i Zvezdana 2. Ko je promenio glas? Nisam promenio, ali bih pre toga nešto da kažem. Onda Olga. Samo Olga će kraće, veruj mi. Znači, zašto si promenila glas? Promenila sam zato što je Kristina rekla da se ona zalaže da to bude, znači građansko da bude obavezan predmet. I njeno obrazloženje. Zbog čega? Zbog ponašanja u društvu. Ipak je ovo vera je stvar izbora, a ovo je nešto što mi zaista moramo da se držimo određenih pravila u društvu. Izvolimo se. Bog će da ti kazni, Olga. Toga si nasmijala. Da, jesi i ti promenio glas? Ne, hteo sam da kažem, nisam promenio glas, ali da su i Kristina i Zvezdana sjajno odbranile svoje argumente. Stvarno, kada bih birao po argumentima, baš bi mi bilo onako preteško, ali sam ovog puta išao time da sam ja pre za veronauku, pa sam zbog toga glasao za Zvezdanu, ali obe ste bile stvarno sjajne. Isto jedan od kvalitetnih debata. Hvala. Dobro. Hvala puno. Hvala. Mi vas čekamo i sutra sa nekom novom temom, dilemom i u nekoj novoj debati. Doviđenja.